razlasla, da bude obžima razlasa. E ovako, nisam ustala, mrzelo me da ustanem, salon je bio otvoren, bila su otkućana vrata, čekali su mene da dođem sa mojom kosom, ja nisam došla, me mrzelo, sljedeće nedelje ću doći, skinut će mi se kosa, će mi se nova, hvala šefu i ćao. Tako je.